Zahvaljujući takvim zakonima u većini evropskih zemalja, oni su postigli da budu veoma visoko na listi donora. Na neki način to nama olakšava, imajući u vidu da možemo onda da obavestimo rodbinu i da nam ne treba pisana saglasnost u pravom smislu reči, ali se mi nadamo da ćemo na ovaj način podići što više svest o davalaštvu i da tu ne bi trebalo da bude problema. Hrvatska je recimo jedna od najrazvijenijih zemalja što se tiče davalaštva. Posle Španije ona ima 33 davaoca na milion stanovnika, a mi imamo 4. Iako ćemo se truditi udruženi svim naporima, svi centri u Srbiji rade izuzetno na tome da se taj broj podigne, a to je jedan od razloga zašto smo mi danas ovde.